I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moju prvu epizodu Minecraft Survival Gamesa. Ili ti Hunger Games. Gdje možemo da uđemo. Šta je ovo nigde? Ovdje. 2 od 24 igrača. Dobra mapa. Koliko? Render distance na 9. Da, može. Koliki mi je FPS? 27. Ajmo za 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Idemo. Imamo stone sword, to je super. Dajte mi nešto. Op, evo hrana. Može, ajmo sprint. Evo nego chest. Op. Idemo da je luta. Bude lutova. Da, igram na Serpcraft. IP servera će biti u opisu videa. Još jedan chest. Ajmo da ćemo fishing. To. Flint nam neće trebati. Ima li ovdje chestova? Evo. Bez Optifine nam ne bi mogao da ga vidim. Šta ovo samo meso mi daj mi neki armor. Šta je imao tamo chest? Messenger poruka. To je to. Ali sad je neću gledat, pošto stone sword ću da uzmem. Imam li, to ću da stavim, barem nešto. Kompas. Ne! To meni treba. Ovako to ću sad odlažem gore. Rana mi ide dole. Samo neko da mi ne napadne s leđa. Ajmo. Kompas 49, 57. Ajmo da mu se približimo da ga verovatno killujemo. Ali u stvar neće moći jer nemam armor, a on verovatno ima. Nope, ne molim te. Nemoj, please. Please, nemoj. Ne mogu da verujem da su timeri. Nope, ne molim te, nema. Nemoj, molim te. Ovaj ima verovatno cheat. Čim sve ovdje. Ne! 3 ih je! Ješ se lovao timeri. Nemoj mi reći još timeri. Ajmo, fajtajte se. Brzo sprint. Begamo. Bežimo. Ne mogu da verujem. Beži. Full leather. To je to. Ništa drugo sam leather. Ne mogu da verujem. Pratili me ko? Nope, to je dobro. Ovo vidi gore chest na drvo. Ne mogu da verujem kako su ga popili. Koliko su daleko? 51. I kako mi misle da ja ovo otvorim? Aha, može. Okej. Ajmo, molim te, neki armor. Ja sam mislio sam da je player. Nije. Ima nešto drugo sam leather. 2 steke ćemo uzmemo. Kompas mi je potreban. Ajmo sad. 88, 90, 93, 92. Evo, on je već loot ovaj chest, to je sigurno. 88, 85, 82,
Približavamo se. Vjerojatno je bolji armor od mene. 30, 20. Fuck. Evo ga. Mrtav si, 100%. Pozdravi se ti. Evo ako, šta mogu sad dostaviti? Ima vam to irone. Nemoj mi reći sad 33, ne mogu da verujem. Ajmo kao da ćemo da timamo s njim. Tim rođače. Rođo. Samo mi priđi, mrtav si. Šta šiftaš? Ti misliš da te ja ne vidim? Sorry, ali morat ću te kill. Samo da se regenerira. Nadrlja si ga. Ti si gotov. Šta ćeš ti meni? Ti misliš da si bolji u PvP? Ja nisam baš siguran u svoje sposobnosti u PvP-u, ali šta ću ja? Pa dođi se fajtamo. Ako si muško barem. Ne voda. U stvari neću da ga jurim. Kako mi laga, ne znam zašto. Koliko imam? 20. Bežimo. Da se regenerira. Gdje je sad on? Ako mi dođe s leđa. Šest. Ajde da ćemo ovako ovdje. Ajmo da imamo malo davno nekog playera. Opa! Baš varunda. Ajde, sad ću da naletimo neko. 16. 93. Idem prema njemu. 86, 85. Idem 100% prema njemu, idem da se fajtam. Evo već je neko mrtav. Još 4 igrača. Gledajci jedan. Ajmo sad imamo 74, 73. Idem prema njemu. To je dobro. 50, 56, 53. Idem ja prema njemu ili kako? Da. 47, 50. Zašto se udaljava? 20, 24, 19. Ovdje je. Ovdje je. 17, 12, 15. Zašto beži? 25, 22. Ne mogu da ga ukontam gdje je. Zašto beži, ne znam. A tu si oko moje. A ne, ne. Fuck. Fuck, mrtav sam, znao sam. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!